Obojica na štapu ribu, Blade. Ovo će biti ludilo je. Ovo je ludilo. Idemo. Pozdrav ljudi i dobrodošli posle dužeg vremena u novi Vertigo Fishing video. Ovog puta se bavimo pecanjem bucova u rano proleće, kad se temperatura vode kreće okvirno od 8 do 12 stepeni. To je neka prosječna temperatura vode u martu i to je pravi početak sezone lova na bucova. Dok su smuđi štuka u mrestu, bucolov može biti odlična zabava. U trenutku snimanja videa temperatura vode je bila oko 8 stepeni, a nekoliko dana ranije oko 10. Zbog prolaska hladnog fronta voda se malo ohladila, što nije uvek najbolji scenario za rano proleće, ali tu smo svakako i vezat ćemo 3 dana ribolova i pokušati da prevarimo kog srebrnog razbojnika. U ovom videu ćemo pokriti nekoliko tehnika i strategije ribolova koje su produktivne kad je voda hladnija. Iako imamo blizinu brane koje su uglavnom veoma dobre za ribolov bucova, naročito u toplijem delu godine, ovoga puta to veoma brzo preskačemo jer riba neće da se zadržava na takvim mestima kad je voda hladnija, a protok jak. Krećemo nizvodno u potragu za povratnim tokovima, limanima i mestima gde vodena struja usporava. U ovom periodu godine protok vode ume da bude jak zbog kiša, tako da riba zbog manjka energije uvek traži utočište u slabijem protoku i van matice i u blizini obale. Prvi dan pecanja je obeležio jak severac i ne baš tako prijatno vreme za ribolov. Duva severac, duva za glavu, reže. Došao sam na reku, tražim povratne tokove. Voda je oko 8 stepeni. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Probamo bucova na malo teže bladeove, 25 grama. Pa ćemo vidjeti. Evo ti šta je ovo? Ovo je zver. Ovo je zver. Riba uzima Vertigo S Blade od 25 grama, vođenog umereno brzo uz povremeno pauziranje i spuštanje da udari o dno. Nije bilo primetne aktivnosti na površini, pa smo ribu tražili pri dnu. Ovaj bucov je uzeo u blizini obale, jer ovde na izlazu iz povratnog toka voda pojačava i verovatno je pribila i kedere bliže obale, pa je tu bio i bucov. Kakav bucov. Kakav bucov. Au. The blade. Ima li išta bolje od ovako lepog bucova u punoj formi za otvaranje prolećne sezone? Idealan početak. Posle ove ribe bezuspešno pretražujemo obalu još par sati i na kraju za ispis na mikroblejda udara jedan smuđ mužjak. Varalica je vođena poskakivanjem i džigovanjem na dnu po šljunku.
Drugi dan je obeležio jutarnji mraz, ali to je također značilo da će biti i dosta sunca kasnije i da će riba u toku dana biti sve aktivnija kako se sunce bude dizalo i grejalo vodu. Jutro donosi jednog lepog bucova, ali u vađenju se jedna udica varalice kači za priobalno rastinje, pa mora malo da se zagazi u ledenu jutarnju martovsku vodu. Lep. Sad je u granu. Siguran da mora se izvrši. Smrzi se ovdje. Evo. Ajde, lepi. Krenuli su. Bose noge, mart mesec. Posle toga udara još jedan bucov za savršen početak dana. To od 7 grama. 4,5 centimetra. Pazi, vidi. Opet. Kao. Opa. Kako je sunce grejalo sve jače, bucovi su bili sve aktivniji. Lepo pecanje se nastavilo i u toku dana. Evo ga. Obojica imamo ribu. Obojica na štapu ribu, Blade. Može da dođi vamo, može da dođi kod mene. Ajde, dođi vamo. Da snima obojicu. Ovo će biti ludilo, je. Ovo je ludilo. Idemo, ode. Da, opet će mi se. Ajde, vadi tvoj. Dobro, previše sam ga zezao. A kad riba lepo udara i radi, smanji se koncentracija pa se dešavaju i ovakve stvari. Šta se dešava kad se ne pazi? Povezan si sa bucovom. Ajde. Bucov je agresivne prirode i uvek pripazite na udice i na vađenje varalice kada rukujete sa njim. Ok, bucov je otkačen. Udica je cool. Ajde vrati ga. Ili ću ja da ga vratim. Vraćaj ga, uzmi ga. Ode. Sad stisni zube, brate, da odsečemo. Ne može, zato što se deformiš. Te boli sad? Ne, još. Te boli sad? A? Ne. Te boli sad kad stiskam ovako? Ne. Pritiskanje kontra kukica na udicama može puno pomoći u ovakvim situacijama, a i ribu ćete lakše raskačiti i vratiti u vodu nepovređenu. Većinu bucova smo dobili na standardno vođenje uz pretraživanje slojeva vode, a posljednji bucov je udario na džik, što se vidi jasno iz ovog snimka. Ode! Ne, tu je! Tu je! Nek se sada krene da ti čekaj. Nije velika riba. Nije? Ušla je u plićak. Ide na obalu. Bucovčina. Bucovčina, deda. Za ivicu je ustaje. A? Za ivicu je ustaje. Let's go. Blade 7. Spreman. Ajmo. Ajde.
To. Sutradan se vreme totalno promenilo, navukli su se gusti oblaci i to je znatno uticalo na aktivnost bucova. Iako smo dobili nekoliko komada, ipak je bilo mnogo slabije nego pri sunčanom vremenu. Tako da kada sve saberemo u ova 3 dana, najbolji dan je bio sunčani dan, iako je jutarnja temperatura bila oko 0, sunce izmamilo bucove i bio je aktivan, udarao je na normalno brzo vođenje varalice, tek predveče je smanjio aktivnost i uzimao je nešto sporije vođenu varalicu i na džig. Dobre, ajde. Toliko od ovog videa. Lupite like, subscribe i ostavite komentar sa savjetima i predlozima koje teme i tehnike da pokrijemo u nekim sledećim klipovima. Hvala na pažnji i bistro!